tiče poslednjih nekoliko dana, imamo veliki broj pregleda. Radnim danom to bude više zbog laboratorije i rengena. Kreće se od 130 čak do 150 pregleda, koliko smo imali u petak 152 pregleda. Subotom i nedeljom situacija je malo bolja, zato što laboratorija i rengen ne radi. Juče je bilo 61 pregled, danas i dalje puno čekonica, kao što možete da primetite. Radimo po 25 do 30 PCR-ova, znači tu smo pojačali broj PCR-ova. Od 32 uzeta PCR-a, 19 je bilo pozitivnih, što znači da i dalje imamo veliki broj pozitivnih i na to treba da obratimo pažnju, tako da apelujemo na građane da smanje broj okupljanja, posebno u kafićima, da bi se, ako možemo, da smanjimo broj novonastalih slučajeva. Što se tiče kliničke slike, zna da bude od izuzetno blage do malo teže kliničke slike. Teža klinička slika se uglavnom javlja kod hroničnih bolesnika koji su već na nekoj drugoj terapiji, pa oni teže podnose ovu infekciju. Kod mlađih osoba to uglavnom bude lakša klinička slika. Simptomi koji se najčešće javljaju je temperatura, koja je vrlo teško oboriti. Temperatura znači se kreće od 39 stepeni, znači i pored antibiotika i pored ampulirane terapije, ta temperatura par dana ostaje 38-39 stepeni i to pacijentima najviše smeta. Tako da to je jedan od simptoma. Drugi simptom je suv kašalj koji izuzetno dugo traje, malaksalost, opšta slabost, često se tu potkrade upala pluća. Ukoliko pacijenti ne budu dovoljno obazrivi, ukoliko se dovoljno čuju, ne leže, ne miruju. Tako da jedan od najvažnijih savjeta mirovanje, simptomatska terapija, znači što se tiče, tu su nešto od analgetika, antipiretika, obavezni su vitamini, preporučujemo cink svim osobima, čak i osobima koje nisu obole u korone, zato što je sad i sezonske, ajde kažem, respiratorne infekcije. Znači cink, vitamin D, vitamin C je nešto što je preporučio kod svih osoba koje su sumnjive na koroni ili koji imaju bilo kakav simptom respiratornih infekcija. Antipiretik, ukoliko bude neophodno antibiotik, kasnije, znači ukoliko to bude neophodno, radimo serološke analize, krvna slika nam je obavezna. To je nešto što odradimo prvo prilikom pregleda, da bismo ustanovili da li je bakterijska virusna infekcija, da li postoji rizik na koronu, da bismo kasnije odredili da li je neophodno snimiti pluća ili odraditi PCR test. Što se tiče COVID ambulante, konkretno u Trsteniku, dežurstvo puno tokom čitavog dana, je li tako? Dežurstvo je puno tokom čitavog dana, znači radi se, do sada se radilo u jednoj smeni, od ponedeljka će se raditi u dve smene, biće pojačano, dva lekara će biti prepodne, dva lekara popodne, tako da očekujemo da će tu smanjiti se gužva, znači da pacijenti će manje čekati na pregled, tako da ambulante radi puno para.